Pozdrav svima ljudi, moje ime je Mihajlo, dobrodošli u novi klip na mom kanalu. Ok ljudi, zašto imam ovaj klip? Ovaj klip mi treba da se nija ne zveznem, jel malo pre mi se sam od sebe restartovao tablet. Ovde dole, znači tu da mi je ovde Skype, znači ovde, mi je pisalo bezbedan režim. Ja to nisam mogla skinem, znači poizbrisala mi se svaka aplikacija. I ako i vas to muči na telefonu, što je mene mučilo stalno i stalno, šta trebate uraditi? Samo isključite tablet, onako. Kliknite na ovo isključivanje i isključite pa ga upalite. I to je to. Znači... Dobro, pozdrav za Stefanex, dobro, postić njegov kanal. Znači, samo isključite i ponovo upalite i sve će vam se vratiti. Znači, čak i u Minecraftu svaki server će vam biti. Evo vidite, svaki server će vam ostati. Meni je čak i skin ostao. Tako da, to je ljudi to. Ako vam svidio tutorial, bacite like, share, sub i vidimo se. Ćao!